I pozdrav ljudi na novi video danas. Nisam snimao kako sam kupio novi auto. To je Bugari. Najljepši auto, vidite. Vidite sami, evo. Nemam. To nije taj auto. Nemam taj. Dok stojite vidova, ajmo. Vidite lijepi auto. Mada ih sve prestižem. Ljudi, prestigo ih sam ih milion puta. I nikad me nisu pobjedili. To sam ja. I to će biti to od videa. Ajde bok. Molim vas, subscribe se.